Ja stvarno mislim da se dramatično izmenila situacija u poslednjih 10 godina, da pre 10 godina vi nijedan podatak niste imali. Nigde. Sve je bilo sakrivano što se zagađenja životne sredine tiče. Sad ima nekih podataka. Sad, ti podaci i njih kad stavite i počnete da poredite, vidite često da nisu saglasni jedan drugom. I oni najčešće, imate tu sad onih koji su mereni i onih koji su indikatori. Kada bi se vi našli u sudu, onda bi mogli da kao argument, kao dokaz na sudu mogu biti samo oni mereni koji su mereni instrumentima koji su baždareni i tako dalje. Na način kako se to zahteva. Mi dosta često imamo indikatore. Dakle, samo da vam da sliku, ono kao kad merite termometrom temperaturu, pa da sliku da li imaš površenu temperaturu, ali nije važno da li baš imaš 37 sa 3 ili 37 sa 5. Mi često imamo te indikatore koji se retko idu u dubinu kod svih zagađujućih materija. Dakle, bor, ja nisam sad, moram priznati, u poslednjih 5-6 godina duboko u analizi tih podataka za bor. Dakle, verovatno je bor, u odnosu na pitanje kako ste mi postavili, pretpostavljam da je u boru se isto meri kao i u drugim mestima da bi to ušlo u neku opštu mrežu. A ono što je specifično za bora, što nema u drugim mestima, da to još nije regulisano i da se ne meri. Tu postoje već ozbiljni zakonski propisi i strategije koji to sve prebacuju na lokalnu samoupravu. Dakle, šta naši zakoni kažu? Da bi to sad lokalna samouprava trebala da organizuje merenje tih specifičnih zagađujućih materija koji su samo za bor na način kako akreditovane laboratorije, baždareni instrumenti i tako dalje. Dakle, sistem se polako uspostavlja, ali ide sporije nego što mi to želimo. Trebamo da budemo zabrinuti mi u Boru. Da li treba da budemo zabrinuti mi u Boru? Mislite zbog zagađenja? Da. Pa ja mislim da je sad situacija mnogo bolja nego što je bila ranije. Dakle, to ne znam da li vam je odgovor na pitanje, ali moj utisak je u Boru da je, za razliku od nekih drugih mesta po Srbiji, Bor je vrlo živ i dinamičan grad. Dakle, Bor ima jednu energiju koja je zadržala to neko, da kažem, život je tu vrlo intenzivan, nije pasivan grad i mislim nekako da ste prošli kroz najteže priče, da sad bi ja očekivala što se zagađenja tiče da je najteže iza vas. Posledice do sadašnjeg? Pa to je sad, o tome mi sad pričamo, ne može se ništa, pa znate, mislim, ja sam u Boru lično doživjela kada mi je probušen kišobran od sad onda kada odeš i to se sad meri na nekoj drugoj stranici, to sve i ti ne možeš da dokažeš. To vam je sad isto i sad utice na zdravlje. Mislim, to je, bila sam u ekipi koja je posle bombardovanja to analizirala, tu sam učila od tih metoda. Sve što su nas pitali, mi nismo mogli da dokažemo u zdravstvenim kartonima. Mi kažemo imamo akcident, desilo se to, kaže koliko se ljudi javilo kod lekara, niko. Kaže pa gde vam je akcident i gde vam je utice na zdravlje. To su sad stvari koje, mislim, jedno je što, znate, mislim, ja sam iz okoline Pančeva, tamo su neki podaci koji u jednom periodu su bili pod jednom navala na grobna mesta ili ne znam šta. Prosto vidiš da se nešto negde se ali ti ne možeš da dokažeš korelaciju. Možda smo svi u stresu, možda to nema veze sa životnom sredinom. Dakle, mi se sad samo bavimo ovim segmentom da pokušamo da vidimo koliki je deo vezan za životnu sredinu.